Dragi prijatelji, dočekao sam trenutak da uzmem ovu harmoniku od gospodina Dragana Divala i upravo sada je u mojim rukama. Od sutra već nastupam na svirkama i to lično s ovim instrumentom. Vidjet ćemo kako će ovo sve da funkcioniše, ali mislim da će da bude opasno. Evo jedno kolo za sve gledalce. Veliki pozdrav i lep dan vam želimo. Thank you.